Dođe smo do ječma. Da li koristite bjeršlu? To je... I da li kupujete onu glaziranu ili neglaziranu? Jer imate u prodaji jednu i drugu. I evo baš na ovoj tabeli ja sam dala 2 kolone ječam bez tvrde ljuske, geršla i ječam bez tvrde ljuske i mekinja, dakle onaj glazirani ječam. I sad pogledajte koja je razlika u količini minerala i vitamina, proteina naravno ima više u ovom, jeste oljušteni ječam, ali nije skinuta ona tanka opna. Sad ja ne znam da li imate da nađete u vašim prodavnicama zdrave hrane taj ječam. Prodaju ga pod imenom geršla jer je oljušten. Dalje tu imate i gvožđe skoro 4, znači više nego raž. Ima magnezijuma i pogledajte koliko kalijuma, 450 mg, znači to je duplo više nego prethodno kada smo raž pominjali. Znači svaka žitarica ima po nešto. Idealno bi bilo da mi u toku 7 dana svakoga jutra jedemo drugu žitaricu. Ili bar 2 dana da jedemo jednu žitaricu, pa 2 dana drugu, jer ipak treba dobro skuvati te žitarice i tako. Ili možda skuvati pa zamrznuti pa onda vaditi te porcije. Ima praktičnih žena koje bi se snašle. Ali evo, zbog ovoga što svaka žitarica nešto ima više od druge i svaka je za sebe nekako dragocena. Evo recimo u ječmu imate mangan. Da bi se kalcijum usvojio, da bi kosti bile tvrde, nije dobro da imamo kalcijuma i pijemo onda šumeći kalcijum, ovakav kalcijum. Kombinaciju kalcijuma i magnezijuma i sve to dobro. Ali ako nema mangana, ako nema silicijuma, ako nema onog mikroelementa bora koji se u tragovima nalazi, neće taj kalcijum moći lepo. On će samo da prođe kroz nas, čak što više može da se zadrži u našim zglobovima i tako dalje. Osim žitarica, taj deficitarni mikroelement bor, da li ste čuli da se nalazi u jabukama? 2 jabuke dnevno ili možda jedna malo veća bi nadoknadila tu količinu. To su mini količine koje su nama potrebne, ali neko ni to ne unosi. Ja recimo sam imala koleginicu koja kaže da nije 30 godina pojela jabuku, niti bi mogla da jede, ona se grozi od tog ukusa, kiselo joj, to nije lepo. I tako dalje. Znači, u jabuci nećete naći C vitamin. C vitamin ćete naći u agrumima ili u šipurku, ali ćete zato naći ove mikroelemente. Nije naš narod džabe rekao da jedemo jednu jabuku dnevno, pa će biti i to dovoljno da budemo poprilično zdravi. Hajde da vidimo sad ječam. Ja sam vam nešto pominjala, ali poslije ću vam reći ponovo taj recept. Ali ječam, kada je ječam u pitanju, njegova jedina, bih ja rekla, mana jeste što ima malo više glutena nego pšenica i raž. I oni koji su osjetljivi na gluten morat će malo da izbjegavaju ječam zbog glutena. Ali ječam ima jednu drugu dobru osobinu, a to je da ima nizak glikemijski indeks, da on kada ga skuvate otpušta sluz. I onda kao i lan koji otpušta sluz od sebe, on je neverovatno koristan za upalne procese na našim sluzokožama. Da li je to sluzokoža usta, da li je to sluzokoža bronhija ili sistema za varenje, to je dobro za upalne procese. Tako da je jako dobro jesti geršlu ako ste skloni tim čestim upalama, pogotovo bronhitis. Recimo astma koja ima, trebalo bi malo da preferira. Ovdje čak na jednom mjestu istraživanja kažu i da je sprečava zapaljenje jetre. A naravno da ne govorimo koliko je dobra kao i sve žitarice zbog vlakana, za snižavanje holesterola. Kaže kada bismo 5 nedelja jeli geršlu, snizio bi se loš holesterol za 24%. Ja sam to vadila iz nekih radova i to danas može lako da se pronađe, čak i direktno na internetu, a dobar holesterol povećava se za 18%. Znači, ako vi kombinujete recimo ječam i mekinje od ovsa, vi ste na dobrom putu da snizite loš holesterol. To će znači odlično da bude jer oba dva su u tom smislu korisna, a recimo za dobar holesterol ako doručkujete ječam i pojedete recimo jednu jabuku, jabuka ima sposobnost da podigne dobar holesterol. I znate koja još namirnica podiže dobar holesterol? Dobar holesterol je dobar i treba da bude visok, a loš da bude nizak. Međutim, obično je obrnuto, nažalost. Crni luk, on podiže dobar holesterol. Kada kombinujemo naše obroke. Podstiče stvaranje mleka kod dojilja,
Pomaže kod izmokravanja, normalno za kožne bolesti kao i sve žitarice, pogotovo ova koja je antiupalna, znači ispušta tu smis kao i lan. I nedavno je baš doktorka Plavšić ispričala jedan primer kada je nekoj osobi pojavila se neko perutanje na čelu i ona je potopila lan i ona voda sluzava, sa tom sluzavom vodom je premazivala te isperutane delove kože i to je dalo poboljšanje. Dakle, ta sluz koja se ispusti, ona je neverovatno korisna protiv upalna. To moramo da znamo. Naravno, moramo i da znamo ako ste javite upale po koži da negde izgleda da kuburimo sa B vitaminom, pa bismo mogli tu malo nešto da poradimo na hrani i jedno vreme, ako nemamo dovoljno, i na prirodnim suplementima. Naravno, štiti nas i od srčanog i od moždanog udara, protiv okoštavanja i antidepresiv je, tako, pa može se reći i lan, ali evo sad govorimo o ječmu. Znači, pošto je protiv upala, pomaže i za rastanju rana. I evo daću vam sada jedan lep recept, to sam već i rekla, možete sada, evo još uvek ima bokvice, ali u proleće ćete sasvim sigurno moći. Ja uvek imam zamrznute bokvice u mom zamrzivaču, to i listova hajdučice, pošto list hajdučice bude u proleće i vrlo brzo prođe, počnu velike vrućine i odmah ištrplja cvet i nema, sasuši se listovi, a listovi su mi nekako jako dragoceni i onda zamrznem listove i bokvice i hajdučke trave, mada bokvice imate i kasnije i pogotovo u tim senkama i gde je vlažno i gde je svuda bokvice ima, samo je bitno da bude baš čisto. Znači, čorba od geršle, bokvice i lista koprive odlična je za imunitet, za upale, pogotovo ako imate problema sa plućima. To uopšte nije problem, to je čak i vrlo ukusno i naravno ako dodate još i šargarepe u to i na kraju kad sve završi dodate malo maslinovog ulja, to će biti jedan fantastičan obrok, jedno lepo varivo, možete da napravite gušće, ja sam pravila i gušće i to je bilo vrlo lep dodatak recimo nekoj, šta ja znam, šnicli od soje ili od oraha ili šta već pravite. Kada su u Iranu, ječam se koristi za lečenje dijabetesa u Iranu. Znači, od njih je to zakonom odobreno, jer se u ječmu nalazi hrom koji smanjuje opasnost od dijabetesa, a C vitamin pomaže apsorpciju hroma. Znači, svi vitamini i minerali su umreženi. Znači, ni jedan ne može jedan bez drugog. Prema tome, znajmo da ne smemo, ni jedan dan ne sme da nam prođe, a da ne unesemo jedan tarnjir svežeg voća za jedan obrok, jedan tanjir svežeg povrća za drugi obrok, to je pod obavezno. A ostalo šta nađe mesta, trebalo bi tako. Tako bi bilo najbolje. Postoji jedna dobra tradicija u narodu da se recimo potapa u vodu. I recimo pogledajte taj takozvani ječmeni slad, ne onaj malteks, nego zovu ga slad, ali nije tako baš slada kao malteks. Znači, na litar vode stavi se 10 kašika ječmenog brašna i to stoji nekoliko sati, procedi se i pije nekoliko čaša dnevno. To je dobro za sve unutrašnje bolesti. A ako se sećate, govorila sam o onoj vodi od mekinja, baznoj vodi, u koju se stavi 7 kašika mekinja pšeničnih na litar vode i to se ostavi nekoliko sati i procedi i pije, to daje baznost našem organizmu. Tako da ako osjećate da ste skloni upalama, da ste jeli hranu koja stvara kiselinu, koja je rafinisana, onda svakako možete to da koristite. Poznato je, recimo, makrobiotičari koriste taj riđuvelak. Da li znate šta je riđuvelak? To je jedan termin koji oni često koriste. Oni potope pšenicu u vodu i sutra dan ujutru izvade tu pšenicu, ona je nabubrela i oni je tamo naklijavaju ili kuvaju, nije ni bitno, a onu vodu koja ostane, oni zovu riđuvelak i piju je to i ljudi koji su naklonjeni raw food hrani, znači presnoj hrani, također veoma to cene, jer B vitamin je rastvorljiv u vodi, tako da to ima svoju vrednost. Znači, vrlo često imate tu priču i o povrtnoj vodi, s tim što morate voditi računa da uzmete povrće koje nije prskano,
da ga potopite u vodu i posle toga da popijete tu vodu, isto će biti korisno. I evo neko je pitao za hrskavicu, za kosti i tako dalje. I naravno, ako pravite mleko, 100 ml 3 puta dnevno, ako ne možete da jedete svakog dana, onda možete da napravite mleko. Inače, Američka asocijacija za dijabetičare postavila je jednu normu u kojoj savjetuje da se kombinuje ovas, geršla, proso i susav. Znači, oni su to uveli kao pravilo jer su to niskoglikemijske žitarice, ovas i geršla, ali rekla sam za geršlu, pazite, ako ste osetljivi na gluten, onda ona ispada iz igre. Znači, ovas, geršla, proso i susav, to je dobra kombinacija za sve ljude koji imaju insulinsku rezistenciju ili dijabetes. Na 2 litra vode uveče potopite po 1 stupenu kašiku kukuruza, pšenice, raži, ječma i zob. Znači 5 kašika stavite na 2 litra vode uveče, a ujutru to prokuvate i to kuva dok ne bude 1 litr. To procedite i popijete u toku dana. Ukoliko imate ciste, znači benigne ciste, koristi se recept oko mjesec dana, ja preporučujem. Međutim, ako su neki ozbiljni tumori, onda bez 3 mjeseca ni slučajno. Znači, ova žena je imala taj problem na dojci i to je pomoglo. Ja sam zapisala ovaj recept i evo delim sa vama. Inače, čak sam ga i ja kuvala prosto da vidim kako to izgleda, kakvog je ukusa. Mogu da vam kažem da je vrlo prijatnog ukusa. Kao da pijete supu. U stvari to jeste vrsta supe, samo što nema povrće, nego tako da je vrlo prijatno, onako malo kao neki ređi jogurt, tako dođe i mislim da bi vam bilo prijatno. I ovo je u stvari jedan eliksir za čišćenje organizma i ne treba čekati i davati ovo samo ljudima koji su bolesni. Isto ovo mislim da treba čovjek da provede jedanput u proleće, jedanput u jesen, bilo bi odlično i podmlađujuće na kraju kraja.